Osvanuo je još jedan prelepi dan na livadi Zečeva. Priroda se budi, a sa njom i razigrana družina. Dobro jutro, drugari! Dobro jutro! Kakav divan dan! Baš sam uzbuđen, moći ćemo ceo dan da se igramo napolju. Hajmo na livadu Cveća, tamo možemo da igramo žmurke. Družina se uputila ka livadi Cveća, veselo skakućući. Ko će ovaj put da žmuri? Evo ja ću. Zeka Aca je otišao do velikog drveta bobica i počeo da broji do 10. Ostatak družine se rastrčao po livadi da se sakrije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polazim! Zeka je razgledao okolo da vidi gde su to svi mogli da se sakriju. Kod jednog žbuna je primetio da se nešto mrda. Prišunjao se i video je tamo Anju i Sofiju. Ha! Našao sam vas! Aca je brzo pojurio do drveta. Puza Anju, puza Sofiju! A evo i puza Cileta. Zeka Cile je bio iznenađen. Našao si me već. Onda su mu drugari objasnili da mora malo bolje da se sakrije sledeći put, da ne može da stoji ispred drveta gde ga svi vide, nego iza njega. Zeka Aca je nastavio da traži i ubrzo je pronašao i ostatak družine. On je bio najbolje u žmurkama i to je bila njegova omiljena igra. Ovo je bilo zabavno. Šta ćemo sledeće da radimo? Hajmo na Duginu livadu da vidimo šta tamo ima. Wow, drugari, jel vidite vi ovo? Zeke su bile zbunjene. Pogledali su jedni u druge, a zatim u Vanju, jer oni nisu ništa videli. Kako nemate nikakvu maštu, pa tobogan, pogledajte koliki tobogan. Zatim im je Zeka Vanja objasnila da mogu da iskoriste drvo kao stepenice, da se popnu skroz do vrha i da se spuštaju niz dugu kao niz tobogan. Zeke su bile oduševljene i svi su pojurili da isprobaju ovaj veliki tobogan. Uiii, kako je ovo super! Zeke su uživale u spuštanju niz dugin tobogan. Svi su se spuštali iznova i iznova. Hajmo sada na staru ljuljašku, tamo možemo malo da odmorimo. Družina je stigla i do livade usamljenog drveta. Tu su uživali u ljuljanju, a Bobi i Sofija su otišli da uberu cveće i natoče vodu iz potoka kako bi napravili svima čaj da se malo osveže. Hoću ja sledeći da se ljuljam. Bobi i Sofija su se vratili sa spremljenim čajem. Postavili su šoljice na travu i svakom sipali po malo. Drugari, spremili smo malo čaja da se osvežimo. Hajdete, ima dovoljno za sve. Družina je odmarala na livadi i uživala u sunčanom danu. Kako nemamo neku loptu? Sad bi mogli da se igramo sa njom. Pa, možemo da je nabavimo. Ubraćemo sa drveta jednu lopticu, to će nam poslužiti. Hajde, dođi da mi pomogneš. Marko je držao Cileta na leđima, a Cile je poskočio kako bi dohvatio lopticu sa drveta. Evo ga, uspeli smo, sad imamo i loptu. Drugari, ko hoće da se dobacuje? Vanja i Aca su im se pridružili. Dobacivali su se sa loptom u krug dok je ostatak družine ispijao čaj. Dobro si se setio ovoga, Cile, baš je dobra ideja. Jao, drugari, znate li čega se meni sada igra? Školice. Pa hajmo! Ali kako kada nemamo kredu da je nacrtamo? Pa ne treba nam kreda, možemo da nacrtamo školice sa nečim drugim. Sofija im je onda objasnila da mogu da uberu cveće i kada ga izdrobe pustit će boju sa kojom mogu da nacrtaju školicu. Odlična ideja, idemo! Zečevi su sa lakoćom nacrtali školicu uz pomoć cveća i bila je savršena. Svi su veselo skakotali po brojevima uz osmeh. Družina je provela divan dan na livadi. Shvatili su da im nije potrebno mnogo kako bi se zabavljali i da im nisu potrebne raznorazne stvari za to. Dovoljno je samo da uključi svoju maštu i onda mogu da se igraju čega god požele.